Poštovani gledalci, dobro večer, večeras. Nešto mnogo zanimljivo u našoj priči o snukeru. Nalazimo se trenutno na putu ka Snuker Akademiji, a ko će nam bolje to objasniti nego sudija snukera, Goran Stevević, naš dobri domaćin. Gorane, reci nam, ajde samo ovako za početak, šta je u stvari snuker? Prvo, dobro večer svim gledalcima. Snuker je jedna vrsta bilijara. Igra se sa 15 crvenih kugli i 6 obojenih. Za razliku od običnog bilijara, snuker se igra na poene, gde svaka kugla nosi određen broj poena. Crvena kugla, odnosno 15 crvenih kugli, nose po jedan poen i obojene kugle, kako se zovu, nose od 2 do 7 poena, u zavisnosti od broja, od boje. Žuta nosi 2, zelena 3, brown 4, plava 5, pink 6 i crna 7 poena. Večera ćemo mi imati prilike da vidimo i jedan snuker meč. Da, večera ćete imati priliku da vidite meč između Saše, koji je prošlogodišnji šampion Srbije, i Marka Vukovića, koji je naš profesionalac. Igraće revijalan meč, imaćemo sudiju, isto profesionalnog, kolegu mog, koji će suditi meč i trudit ćemo se da gledalcima dočaramo tu jednu partiju kako izgleda i da objasnimo u toj partiji, da kažem, sve te neke momente koji su nejasni, koje ljudi vide na televiziji, a nije im jasno zašto sudija radi to ili igrač radi to i to. I mi ćemo se truditi sad večeras da objasnimo zašto je to tako i zašto mora to tako da se Mnogi gledaju snuker, a ne znaju baš sva pravila i to snuker je. Iz dana u dan postaje sve popularniji sport, kako u svetu, tako i u Srbiji, i nadam se i posle ove večeri da će se mnogi, ako nisu do sada, upoznati sa snukerom, pa što da ne, i da zaigraju snuker. Stigli smo na snuker akademiju. Ovo je inače prva snuker akademija u Srbiji, ovog tipa. Da. Reci mi, evo samo da uputimo gledaoce, nakon ove emisije, ukoliko se zainteresuju za snuker, gde mogu da dođu? Snuker akademija se nalazi u Beogradu, ulica Žarka Davidovića 73. Ovde su, da kažem, akademija je otvorena svaki dan od 11, nojno 11 uveče. Najbolje bi bilo da ko je zainteresovan da dođe ovde, da se informiše. Na akademiji postoje i treninzi, i obuka, i može da se nabavi i oprema za igru. Jednom rečju, početnik može da dobije sve informacije vezane za akademiju, za rad, za treninge, za igru. Može da dobije informacije kad su turniri, da dođe da pogleda, da vidi. Evo ovako, ja kao početnik kojeg sve interesuje, reci mi, odakle snuker vuče korene? Čija je to igra? Pa snuker vuče korene najviše, odnosno najviše su ga igrali Englezi i odatle je stekao najveću popularnost Engleska, Irska, Wales, te neke zemlje. Međutim, u poslednje vreme jako puno ga igraju Kinezi, koji njih je strašno popularan. Dosta se igra u Izraelu, dosta se igra u Indiji. Evropske zemlje isto su dosta zainteresovane za snuker. Nemačka je recimo jedna od vodećih zemalja isto pored Engleske, Irske i Velsa. Jedna od vodećih zemalja sa jako dobrim igračima. Imamo recimo što je interesantno, ovde pored nas u Bugarskoj se jednogodišnje održava turnir gde dolaze profesionalni igrači, gde našim ljudima dostupno da vide
profesionalni igrači koji gledaju na televiziji na Eurosportu mogu da ih vide uživo. Mi se trudimo da napravimo sad kod nas ovde u Srbiji par igrača koji će moći da kažem eto da dođu jednog dana za par godina u neki rang da dobiju licencu da mogu da igraju te PTC turnire gde mogu da se susretnu sa profesionalcima. Ono što je po meni jeste da je Eurosport praktično donao na neki način snuker. Jeste, on je donao veliku popularnost u Srbiji i ono što naši ljudi u snukeru znaju jeste da postoji tamo neki Ronnie O'Sullivan koji izađe i sve kuga ubaci i završi partiju onako hladnokrvno sedne, kaže to je to. Naši ljudi znaju da kažemo za nekih top 16 igrača koje viđaju na televiziji, da kažemo skoro konstantno na tim turnirima. Ne znam, Ronnie O'Sullivan, Ja Trump, Neil Robertson, Stephen Henry, John Higgins, da kažem, to su samo par imena. Tu su ljudi profesionalci koji jednostavno kao svi mi što ujutru idemo na posao, oni tako ujutru silaze u svoju salu za treniranje i treniraju 10-12 sati dnevno. Jednostavno to je njihov posao. Pričat ćemo i o trenizima kada je snuker u pitanju, ali ono što mene zanima, koja je osnovna razlika između bilijara i snukera? Znam da on, kada neko vidi snuker, kao jao, to je onaj bilijar sa crvenim kuglama, ali... To je tako ga obično zovu. Da, ali znam da se ljudi onako koji se bave, naravno, snukerom, onako, ono, kao... Da, malo se ne... Molim te, nije to bilijar. Nemoj da se vređamo. Da, nije se vređamo. To je kao ono teniser da kažeš, igraš badminton. Da. Tako nešto. Jeste, velika je razlika bez ikakve nekog podcenjivanja ili nešto u odnosu na običnog bilijara, ali velika je razlika između snukera i običnog bilijara. Za snuker je potrebno jako, jako velika veština, jako velika preciznost, godine treniranja, pogotovo što se snuker mečevi, da kažem, svetskog prvenstva i tih velikih turnira igraju na jako veliki broj frejmova. Onda je jako bitno psihološka priprema igrača, jer vi kad u jednom danu treba da igrate, kao što je Marko rekao, 5, 6, 7 sati, jako teško igrati, jako dobro 5 sati. Svi mi imamo oscilacije u igri, dok recimo to je cilj, kao što gledamo profesionalce, da on kad izađe na meč, da on igra 5, 6, 7 frejmova u kontinuitetu jako dobro. To je cilj svih nas ovde, da se trudimo. Naravno, neko nas je u situaciji da odigra 5 poteza kako treba u kontinuitetu, neko 2, neko, da kažem, odigra 1 frame kako treba, neko odigra meč. Sad, da spominjamo frame, ajde samo da uputimo gledalce. Šta je frame? Šta je frame? Na stolu imamo koliko kugli? Frame je, kad kažemo, kad meč počinje, pobednik meča je onaj koji napravi veći broj frejmova. Igra se na 5 frejmova? Recimo, ako se igra meč na 5 frejmova, bolje od 5 frejmova, to znači da igrač koji prvi napravi... Stigne do 3 je praktično pobedio. E sad, ako se odigra 3-0, na primjer, jel ima svrhe da se igra? Ne, ne igra se. U redu. Nema igra. A ima i situacija kada se igra na više frejmova? Ima situacija... Do koliko frejmova se igra? Pa turniri kod nas u Srbiji se igraju prva dva kola, se igraju obično na 5 frejmova, odnosno bolji od 5 frejmova. Sledeće, treće kolo i četvrt finale se igraju bolji od 7 frejmova. Polufinale se igra bolji od 9 frejmova i finale se igra bolji od 11 frejmova. Mislim, imamo situaciju, recimo, kad gledamo televiziju, pa na televiziji... Ronnie O'Sullivan, kada igra, na koliko igra frejmova? To ne zavisi od igrača, zavisi od meča. Znači, u kom je rangu, ali recimo finale svjetskog prvenstva u Sheffieldu igra se na bolje od 37 frejmova. 37 frejmova. Pa koliko to može da traje? Koliko snuker može da traje? U njihovom kvalitetu igrača, taj finalni meč traje 2 dana. 2 dana? 2 dana. Igra se u 4 sesije, on je podeljen. Igra se pre podne jedna sesija. Koliko traje jedna sesija? 9 frejmova. Podele znači 4, dobro. 9 frejmova, onda odmori se par sati pa se igra druga sesija, 9 frejmova,
prepodnevna ili kažem večernja sesija. Onda se sutradan igra treća sesija i onda se uveče igra poslednja sesija. Ako se slučajno dođe do toga da se igra 30 sedmi frame, evo da to, u tom slučaju se igra u toj poslednjoj sesiji 10 frame-ova. Koliko kugli ima na stolu? Na stolu imamo 15 crvenih kugli, 6 obojenih i belu, jednu belu s kojom se igra. E sad, vidjet ćemo nešto kasnije i meč. Da. Crvene kugle se broje 1. Jeste. Crvene imamo kugle. Onda obojene. Jeste, obojene koje se vrednuju žuta kugla 2, zelena 3, brown 4, plava 5, pink 6 i crna 7. Cilj je da se prvo ubaci jedna crvena, pa jedna obojena. Tako se igra, tako. To je pravilo, nije cilj, nego pravilo. Pravilo snukera je da igrač mora da ubaci prvo jednu crvenu kuglu, pa jednu od obojenih, koju on odredi nebitno, pa onda opet crvenu, pa jednu obojenih. U snukeru je jako bitno da dokle god postoje crvene kugle na stolu, obojene kugle se posle ubacivanja vraćaju na stol. Onog trenutka kada se ubaci poslednja crvena i poslednje te crvene se ubaci obojena kugla, igrač, da kažem, recimo situaciju, igrač ubacuje poslednju crvenu kuglu, 15-u. I ostaje samo obojena. Da, ostaje obojena. E sad, pošto je ubacio crvenu kuglu, on ubacuje jednu obojenu, nebitno, primjer, ubaci plavu. Pošto je vezao sa crvenom pre toga, ta plava se vraća na sto, ali sledeća njegova kugla mora da bude žuta. Kreće se od najmanja, da, tako. Najmanje, i on znači, sad kad ubaci žutu, žuta se više ne vraća na sto. Ne vraća, onda ide zelena, brown, pa redosled.